Pozdrav svima, ja sam Vedran sa bloga Za čijenu s ljubavlju. Tradicionalna kuhinja je nešto što najviše cijenim i poštujem u našoj gastronomiji, tako da takva ja najčešće i pripremam za svoj blog. Jamie Oliver ili Gordon Ramsay, matovilac ili rukola, matovilac, jogurt s okusom ili bez, ipak bez. Ukratko, to je bilo to od mene. Pozivam vas da glasujete za mene na novom izdanju Gastro Zvijezde, jer eto, zašto to ne bi bio baš ja. Ovo bi mogla biti možda nekakva leća. Aj, aj, šta ste mi ovo tu? Ej, neka bude semf, ali evo. Medio. Ilan, ajoj, dobro, sve je to blizu. Dobar neki metod.